Ja se zovem Magdalena Todorović, imam 11 godina i idem u osnovnu školu u Karadžić. E, sjajno. Sad mi reci, zbog čega si ti odlučila da pohađaš upravo ovu školicu gde se govori o tradiciji, proizvodima koji obeležavaju i govore naše podneblju? Pa kad sam bila malo, uvek sam volila i peglanu kobasicu i ćilim i od uvek me interesovalo tako zanat, bila sam kreativna i onda eto, rešila sam da dođem ovam. Šta je posebno privuklo tvoju pažnju i reci mi, jesi li što god naučila? Pa jesam, naučila sam pirotske šarene sve sa ćilima, omiljena mi je kornjača i da naučila sam još mnogo stvari opet. Šta ste konkretno ovde radili sa drugaricama? Pa pravili smo ukrasne kese, kuće, ukrasne kutije, magnete i koristili razne veštine, ali sve je bilo motivisano pirotskim ćilimom. I šarama pirotskim. Da. Si zadovoljna? Da, vrlo. Je li bilo zanimljivo? Jako zanimljivo. Ja se zovem Nevena Kostić, idem u školu Vuka Karadžić. Reci mi, Nevena, da li si zadovoljna ovom radionicom i šta je to što je pobudilo tu pažnju da upravo izabereš ovu radionicu? Zadovoljna sam ovom radionicom. Moja pažnja je privukla njena radnja sa ćilimima i što smo naučili mnoge šare i mnogo o ćilimima. Ćilim je jedan od najstarijih pirotskih proizvoda, ima ga u svakoj kući, zaista je prelep i mnogo šara ima, a ovde ste upravo o šarama radili. Reci mi, šta si sve na radionici radila? Pa radila sam čestitke, kućice koje su bile oblepljene pirotskim šarama ćilima, magnete i sve je bio povod ćilim. Sa nama su i dve sestre, kako se zovete, evo čujemo. Ja se zovem Dunja Kostić, a ja se zovem Katarina Đaković. Dobro, evo Dunja, reci mi ti kako si u radionicu doživjela, šta si naučila ovde i šta je tvoju pažnju privuklo? Ja volim pirotski čilim i onda kad sam čula za ovu radionicu, onda mi je nekako baš privukla ta pažnja i od uvek sam volala peglanu kobasicu. Dobro, reci mi kad su šare u pitanju, šta je to što posebno ovako pobuđuje pažnju i neke emocije budi, taj pirotski ćilim jako lep? Pa najviše mi se dopalo od šara kornjača. Zašto? Zato što pa ja volim životinje i onda i ona je izgledala lepo. Reci mi ti sad o radionici, kako je bilo? Jesi zadovoljna? Bilo je super, zadovoljna sam. Naučila sam da radim dekupaž tehniku i da oblikujem kvilling. Sad si me zbunila, šta je to dekupaž? Dekupaž je kao izrada magneta. A ove stare šare koje vidimo na pirotskom ćilimu, je to ovako kod tebe neke posebne emocije pobuđuju? Da, jeste. Zašto? Zato što to je u prevodu zastava mog grada i želim da naučim te šare.